to je bilo jedno vreme, da kažem, kada je ta omladinska populacija na neki način stupila na tu istorijsku scenu. Naravno, to je bilo sve vrlo anarhično, mislim, neorganizovano, bez nekih jasnih ciljeva, politički program. Jednostavno, to je bio bunt. To je bio jedan poseban trenutak, mislim, da kažem. Pre svega, to je bilo vreme posle 68. godine. To je bilo vreme kad vreme socijalizma, znači jednopartijski sistem. To je negde sve to kraj 60-ih, početak 70-ih godina, to na prelazu. Iz današnje perspektive, kad gledam na te stvari, vidim da je tadašnja partija to vrlo lukavo znala da napravi. Tog sam možda postala kasnije svesna da je to bilo jedan dobro kontrolisani ventil od strane policije, dozvoljeni i kontrolisani ventil. Pustili su da se osnuje tribina, ljudima je trebao neki ventil i praktično svi koji smo nešto radili, dolazili smo tu da radimo, ali smo na određeni način bili kontrolisani. I jednostavno je to tako funkcionisalo. To je vreme gde, treba to istaći, da je komunikacija i način dolaženja do informacija sasvim drugačije u odnosu na ovo vreme u kojem vi sada živite, pa i ja. Nije bilo interneta, nije bilo strane štampe, nije bilo, znači nismo imali uvid šta se u svetu dešava, nego tu i tamo kad neko dođe iz inostranstva ili nešto donese ili nam ispriča neku priču, pa smo na osnovu toga mogli da radimo. Programi Tribine mladih su bile jedna određena vrsta informacije šta se zbiva, šta još postoji u kulturi, šta se zbiva u drugim sredinama, do čega nismo mogli da dođemo. Na neki način mi smo tu već 69. 70. tu jednu državnu instituciju, znači što je Tribina bila kao jedna kulturna institucija, kulturni centar grada, mi smo na jedan ovako tih i neprimetan način, može se reći, uzurpirali. Znači ljudi, ja i još izvestan broj ljudi, nas jedno, na primjer, 15-ak, mi smo praktično preuzeli, tako da kažem, vlast. To je bila Tribina mladih u pravom smislu te reči, znači ko je napunio 27 godina, više ima tu šta da traži. Tako da je to bilo nešto što je pozitivno, što je znači uvek nova krv dolazila, novi ljudi, nove ideje i na taj način se održavala ta neka živost, mladost Tribine. Postoje taj neki izlaz, tako da kažem, u umetnosti, znači da su mladi ljudi mogli ipak da se bave umetnošću i tako na taj način da na nekako kanališu tu energiju i da nađu načina da budu kreativni, znači da budu da ne budu samo u destrukciji, u negaciji. Prosto smo imali potrebu nešto da uradimo, na neki način da se iskažemo. Onda Tribina je bila zaista na neki način neko zgodno mesto gde je čovjek mogao, znači, da realizuje neke svoje ideje i da nešto napravi. Ja i ne znam kako je onda to funkcionisalo, znam samo da smo mi radili iz velike ljubavi. Vi niste bili profesionalni urednik ili saradnik na Tribini. Vi ste to radili volonterski, ali sa osjećajem obaveze da kad nešto preuzmete, onda to i uradite. Nije bilo radnog vremena jer ti ljudi nisu bili činovnici koji su se tu okupljali i koji su to vodili, nego su bili ljudi kojima je stalo da se nešto uradi. Tako da je to, nije bilo trenutka da ti dođeš u Tribinu da nekog ne zatekneš. Može se reći 24 sata smo sprovodili svoje programe, nije se ni zatvarala, mislim, od jutra do sutra, tu smo čak i spavali jedno vreme. Bilo ko je imao neku inicijativu je dolazio i bilo je koje društvo, ja imam ideju, hoću da radim. Čak pre toga što je došlo do samog izricanja toga, ja imam ideju, sve te ideje smo mi između sebe isprobavali, razgovarali, merili njihovu vrednost i kad smo mislili da je trenutak, onda smo dolazili
u prostor, odnosno u tribinu, i kazali, daj, treba nam scena, hoćemo da probamo, imamo neku ideju, ili je neko došao, daj, hoću izložbu, ili neko došao, hoću da snimam neki film, našao sam neke trake, to je bila ona super osmica, to nije bio problem. Otvorenost tribine mladih prema drugim sredinama, prema drugim stvaraocima, mislim da je dobro došlo i ovdašnjim umetnicima, jer su jednostavno mogli da provere, da se uporede, do krajnjoj liniji neke stvari zajednički rade. U ono vreme su radili članovi grupe Obrnuto Vlada Kopicla, Čedomir Drčana Raković, grupa Januar, Februar, Branko Milošević, što se od filma tiče, Miroslav Mandić, koji je bio u zatvoru posle zbog pesme o filmu, tako se zvao jedan tekst, Petar Latinović, Andrić, Janec Kocijanči, Slobodan Tišma, Slavko Bogdanović, koji isto bio u zatvoru zbog pesme Tribina Underground Novi Sad. preteča, to isto tako treba reći, mi je bila Bogdanka Posnanović, profesorka i slikarka, koja je upravo tu neku drugu vrstu likovne umetnosti uvodila na ove prostore, pa i na tribinu mladih. Sama Judita Šalvo, koja je bila na neki način na našoj strani, koja je bila direktor i koja je bila smenjena. Živnik, Pisci umetnici iz mađarske redakcije Otto Tolna i Laslo Vegel, Treba možda pomenuti Mirka Radojčića, Miša Živanović, Bora Grović, Božidar Mandić, Vladimir Mandić, Prvoslav Marić. Katalin Ladik. Bila je viteška borba, u tom smislu viteška borba da stani na crtu pa pokaži ko je bolji. Znači, ne sad neko nešto napravi, a ja odem pa ga pljujem, nego, ti si to napravio, sad ću ja da napravim ovo, pa ćemo da vidimo ko je bolji. Ja mislim da je tribina mladih bila profilisana upravo ovim što sam rekla, da su ti programi, bez obzira vezane za koju oblast stvaralaštva ili kulture, pa i političkog i sociološkog nekog aspekta života, je bila prepoznatljiva po tome da je govorila na drugačiji način. Postoje taj parket salon koji je onaj mali likovni salon, zatim književni program, filmski program. Čak i Pazolinija smo jedno gledali na jednoj zatvorenoj projekciji koji nije mogao da se nigde drugde vidi. Recimo, bili su to ljudi iz Monty Pythona, na tribini mladih, sedeli smo s njima i razgovarali. Postoje takozvani Levi Hall koji je vodio Čeda Drča, gde se u stvari slušala nova avangardna muzika i džez, koji je bio, Levi Hall je bio posebno kao urađen kao jedan ambijent, mislim sa nekim specijalnim ležajima, gde se u stvari ležalo, mislim publika je ležala i to je slušala, bio ofarban skroz u crno i tako, mislim bilo je vrlo zanimljivo. Imali smo zatim taj pozorišni program gde smo izvodili te svoje performanse i fluksuse, happeninge. Takvih stvari je bilo gde smo mi imali jedan utisak da je znači to mesto gde smo slobodni. Mi smo bili anacionalni, areligiozni, mislim, to je sve bilo, bili smo slobodni ljudi. To je taj drugi nivo što se na tribini mladih događalo, a to je da su mladi ljudi koji su bili stvaraoci, koji su bili misleći ljudi, koji su bili drugačije misleći ljudi, ovde mogli na neki način da se okupe, da artikulišu te svoje ideje, neku svoju estetiku.
Ona je bila zaista tribina gde su se sukobljavala mišljenja, polemisalo se, i to se i pre nas događalo. To je bilo vrlo zanimljivo. Ono što je zanimljivo i što bi bilo lepo kad bi neko ko se bavi teorijom umetnosti bilo kojom, istražio to vreme, ali ozbiljno, argumentovano, pa bi se ispostavilo recimo da je tada ono što se zbivalo ovde korespondiralo sa onim što se događalo ne samo na prostorima one zemlje, nego što se događalo u svetu. Dakle, neke stvari su išle paralelno. Bojim se da se to nama retko kad u kulturi događa. Tu su dolazili iz cele Jugoslavije ljudi. Možda će ovom nekom izgledati pretenciozno, ali ja mislim da Novi Sad tada jeste bio kulturni centar, ali ne, te neke, da je nazovemo, alternativne kulture. Bila je ta neka, kako bih rekao, linija Ljubljana, Zagreb, Novi Sad. Mislim, tu se nešto događalo. To je direktno dolazilo to strujanje iz Evrope, mislim, napadne. Vredilo je proći jedno takvo iskustvo, da se ti nešto tu naučiš, da nekog upoznaš, da vidiš neke nove stvari i da pokušaš kasnije da to sprovedeš kroz neki svoj umetnički, kroz neku svoju umetničku vizuru i da ti opstaneš u ovom svetu. Kakve su to bile promene koje su nastale? Da li su uopšte nastale? Pod udarom zakona smo bili slomljeni i jednostavno rasterani. Onda je na neki način ovde postojalo jedno podozrenje od vlasti. Zapravo u to vreme, tu u 70. godina u Evropi se pojavio terorizam. To znate da su postojale u Nemačkoj ove crvene brigade i u Italiji isto brigade Rose. Sad, ovde su postojale podozrenje u tom smislu, pošto smo mi bili, tako kažem, slomljeni, vlast je na neki način podozrevala da bi mi možda mogli da krenemo u istom pravcu. I tu su neke, ne znam, zabrane usledile, promene redakcija, novi urednici, čitava kulturna politika tog časopisa Polja i Tribine mladih, novo rukovodstvo i mi više nismo imali ni tamo mesta. Onda je počeo taj rat, mislim, sukobi, mi smo pravili te izložbe, radili smo te programe, počeli su napadi preko medija na nas. Novi Sad nije uopšte bio inferioran u odnosu na neka svetska zbivanja u kulturi, jedino što je bio hendikepiran time što je postojalo veliko nerazumevanje kod ljudi koji su se borili za svoje neke karijere i svoje položaje i svoj ugled u društvu i materijalno blagostanje, sprečavajući da kreacija odavde se razvije i kreće u svet. Umetnost je kao i politika isto, tako kažem, područje volje za moć. Onom tako, kako bih rekao, najlošijem vidu, znači baš borba za vlast, znači vulgarna ta moć. Kasnije se to sve sunovratilo kad su se ljudi pozapošljavali i ne može danas da neko vodi Tribinu mladih, dobro, to se više ne zove Tribina mladih, ali neku instituciju gde treba mladi da se okupljaju, a da on ima 50 i nešto godina i da mu mladi veruju. Mislim, to je veoma teško. Ja mislim da je tu negde polovinom 70-ih, početkom polovinom 70-ih počelo polako da imao taj vrhunac, dakle, posle kojeg sledi klimaks. Klimaks koji, rekla bih da je možda nasilno ubrzan, a s druge strane mislim da se to nije dogodilo, ta institucionalizacija koja je ušablonila, stegla tu tribinu, da bi nekde možda samo malo duže ona potrajala sa takvim jednim profilom programskim i da bi se ona ugasila. Jer jednostavno mislim da je ona, ako smem tako da kažem, svoju neku misiju u izvesnom smislu obavila. To su bilo jednostavno neki ćoškovi uglovi gde smo mi se sastajali
Konkretno to je bilo ovde ispred Crvene samoposluge na limanu u Fruškogorskoj. Ja i jedan broj mojih prijatelja smo dolazili tu preko dana, obično oko podne. Mi smo čak, ja i Čeda Drča smo imali tu jednu umetničku akciju ispijanja američke Coca-Cola i ruskog kvasa ispred samoposluge na limanu. Mislim, svaki iz dana u dan ja i Čeda Drča se nalazimo u 12 sati, kupujemo tu samoposluge, to piće, pijemo, pričamo, dolaze neki ljudi koji s nama isto razgovaraju, prijatelji i tako. To je trajalo godinu. A uveče smo se obično skupljali ispred apoteke na limanu 2. Tu smo sedeli na ovoj ogradi kad je neko želeo od ovom izlogu, recimo ovaj Sims. Da pokažem kako to sedelo, evo tako se sedelo. Tako se sedelo. U to vreme kad smo svirali, onda ljudi obično posle proba svrate, pa se obično su probe bile uveče. Bendovi su uveče vežbali. Onda kad završe probe, onda se tekom, mi smo govorili teka. Kad je ovde bilo kod apoteke društvo, onda mi se dešavalo često da dođem iz Beča direktno kolima ovamo i nađem, zateknem ih tu sve i pričam. Onda ja sam obično pričao o nekim novim izložbama ili koncertima i dočuo šta se ovde zbivalo. Je sad u ovoj izložbi Trajni čas umetnosti, je taj naš projekat je jedan od glavnih noseći kao sa te velike fotografije. The End, to se zove. To je povezano isto sa tim prostorom ispred apoteke na limanu 2, gde su snimane te scene sa The End, koja je zapravo bila jedna vrsta, taj prostor je bio, taj plato ispod stuba je bio neka vrsta galerije. Da je taj prostor 24, studio 24 bio dobijen i otvoren. To su već 80. godine. Onda su tu počeli se okupljaju ti mlađi ljudi, ta neka new wave scena, novosadska punk. Kulturni centar Novog Sada, u stvari Tribina, mislim, to je njihov prostor, oni su tu preneli deo programa. I tu su mladi novosadski bendovi u ono vreme koji su nastajali, imali prostor i mogli su da rade, bila je dobra tehnika. Tu su se čak i književne tribine. Znam da je Nedeljko Mamula koji sad vodi, on je vodio tamo programe književne. U tom prostoru su se stvarno dešavale dobre stvari, znači malo je prošireno, znači ne samo ovde na tribini, nego i tamo su počeli se dešavaju stvari kao jako dobre izložbe, kao književne večeri i jako dobre svirke. To su jako dobri koncerti bili, dole isto u 024, Sonja Marinković. Puno tih ljudi je kasnije napravio neku muzičku karijeru, znači ne samo Novosađe, nego su ljudi dolazili iz raznih gradova i juge da tu pokažu šta znaju. Posle ne znam kako je taj prostor izgubljen, šta se tu desilo, ali puno stvari je tako i lako ispušteno. Znači, velika energija je utrošena i veliki broj ljudi je radio da se nešto stvori i onda je to tako sve nestajalo, ugašeno, davano raznoraznim facama. Trenutno se nalazimo u Radničkoj ulici, a povod je kao priča o klubu koji smo mi svojedobno zvali Bronx. To je znači neki klub koji je radio prva polovina 81. godine u Novom Sadu. To su inače tada bile prostorije mesne zajednice Kej i neki tipovi iz te mesne zajednice, znači mlađa generacija, je dobila te prostorije kao prostorije za zabavu omladine. U to vreme naravno sluša se punk. Ne mogu da slušam više ovaj rok, krajnje je vreme za novi zvuk. Glava mi je puna raznih idiota, želim za obravu, frku i punk. Mama, gotova je stvar. Mama, biću baterija. Mama, samo da obučem takvu kravatu, sako i bež.
gradska ekipa lagano počela tu da dolaze, da se skuplja, znači to je bilo mesto gde se slušala nova muzika. To je jedan prostor koji je onako u to vreme odskakao od uobičajenih konvencionalnih diskoteka, kulturno-umetničkih društava, horova i ostalih klasičnih vidova zabave omladine u to vreme. Okupljalo je ljude koje je interesovala muzika i iz različitih krajeva grada ljudi su dolazili tu i bilo je ono često celo ovo polje ovde ispred bilo puno, nisu mogli svi da uđu gore, to je bilo tu gore na prvom spratu i super je bilo, da. 81. godina. Mislim da je mesna zajednica oduzela tim ljudima taj prostor. Svi ti prostori su onako dosta interesantni, mislim, dobro sad ovaj prostor izgleda odvratno, ali mislim svojedobno taj prostor izgleda znatno bolje. Sad među vremenu je on renoviran i ovako naravno propašten, ali to je bila jedna jako divna zgrada. Ali eto, šta da radim. Nakon Bronxa mislim da je cela ta ekipa prešla u obližnji Malinjak na uglu gde je sad neki salon nameštaja propali ili ne znam nije šta. Posle smo išli nešto Putnik, Kazino, Spence ili slične te stvari, kasnije to Žuta kuća. Uvek je u stvari bilo nekih tako malo avangardnijih prostora u gradu. Mislim da je možda sada situacija najgora. Opišemo kako je bilo. Znači, 87. godine se nam ukazala prilika zato što su ceo taj potez kod Sunčanog Keja je zapravo bio rušen. Ostao je samo taj restoran, zaboravio sam mu ime, i ta kuća koja je bila skroz na kraju. Ona je bila u principu predviđena za rušenje, isiljeni svi stanovnici i tako dalje. Da skontamo gde se šta nalazi. Postojala, znači, dovoljno jasna namera i kritička neka masa, nešto slično koji što se danas generiše, ta neka želja za nekim, da kažemo, preusmerenjem, promenom i tako dalje. I onda smo došli do zaključka da je bilo dobro da napravimo neko dobro mesto, da smo imali prosto neku energiju, imali smo neku potrebu da se izrazimo i uradimo nešto što zapravo nismo mogli u, da kažemo, ne znam, kulturnom centru ili nekim institucijama koje su do tad postavili. To je bila suština našeg nezadovoljstva, da kažem. I ono je bila varijanta, ajmo, skupili smo se i postala ta jedna, da kažem, dovoljno konstruktivna energija da kažemo, ok, radimo ovo. I pokrenuli smo tu stvar. Eto, Radule da se ne vide, ja se svojih sedljih ne stidim, ali ih šišam. A Radule se farba u crno, tako da se ni njegove ne vide. Ja sam sad setio na ono drvetu sam, kako dođem popodne i slušam probu ili prepodne. Probu... Baste. Ne baste, nego Lune. Lune, da. Ove zadnje. Nešto nije ni izašlo. I mi smo to tada, ako se dobro sećam, registrovali kao centar za kreativno angažovanje mladih. Tako je nešto imao neku punu formulaciju. A Žuta kuća smo nazvali iz prostog razloga što je to u tom trenutku bilo okrečeno žuto i jednostavno išli smo sa krajnje nepretencijeznim naslovom kao Žuta kuća, zato što je nađena kao takva i onda krenuo taj pritisak. Kako izgleda, gde se ulazi? Ja ću kao popularni pevač da se popim na binu. Dobro. Tamo mi je ne. Da, ja ću ti objasniti ovako. Ovo je bilo udolina jedna i sad ćera je bilo ovde. Tu se spuštaju između ona dva drveta putićem dole. Plato jedan, ulaz i otprilike bio ovde negde. Ovde negde ovako. Tu su bile stepenice koje su vodile na gornji sprat gde su bili slikari, vajari i tako to. Ako se ja dobro sećam, to je bila jesen, 87. godine, mi smo otvorili kuću. Ideja je bila, znači, da to bude jedan multifunkcionalni prostor sa spratom, gde smo imali, znači, te psihološku radionicu i SOS telefon, imali smo
školu za crtanje i pripremu za Akademiju umetnosti, koju smo imali, znači, nastavu rad sa polaznicima. Imali smo, znači, taj marksistički centar i dole smo imali, znači, galeriju. Onda ovde je bio šankel, tamo iza WC, pa onda iza prostorija za probe, za svirke, i ovde si ulazio otprilike, odavde je išao ovaj prostor za svirke. G. Nije u G. Pa u G, kad ovako vidiš taj... U G je bilo od šanka. Kafić. Od šanka, da, ali si prolazi kroz vrata i to. Ja sam na I Binu. ti sad ne, pa dobro, negde si u ćošku Binu. Još je to bilo tamo. I otprilike to je bilo to. To je bio mali prostor, mislim. Žuta kuća je bila praktično tlocrat jedne kuće. Znači, u taj prostor je moglo da uđe jedno 100-150 ljudi, razumiješ, mislim, pravi klubski, neki ambijent u kom je jednostavno bilo baš za te neke promo, znaš, bendove, idealna stvar. Eddie Keller je vodio klub i dok je on vodio, to je bilo to. To je bilo ono pravo. Znači, Eddie je ulagao, tu si mogao da vidiš za to vreme, znači, progresi, ne znam kako bih nazvao te bendove, mlade bendove... Kogod je vredeo, on je bio mainstream, ja mislim. Da, ko nije bio mainstream, ko je zaista vredeo sa prostora stare Jugoslavije, Edi se potrudio da on u Žutoj ima svirku. Mi smo tamo imali kao neki mali klub od koga smo, znači, prodavali jeftino piće i od toga plaćali sve troškove tog prostora. To je bilo kao neko maltene skvotiranje, poluskvotiranje, ne znam nija šta. Druga jako dobra stvar, što si na dobar dan imao prostoriju za probe. Mene je super bilo vezano za Žutu kuću, ta varijanta izlazak u grad, tu se skupimo bez dogovora, nema šta da se dogovara, znaš gde će se biti. I onda se nađemo tako i negde u sad u zenitu večeri, kada padne nam na pamet neka, naravno suluda i skaredna pesma i samo se preselimo u prostoriju gde vežbamo i tamo nastavimo. Napravimo stvar, vratiš se zadovoljno, kuc. Mladi bendovi su mogli da dođu, da sviraju i bukvalno i odatle, tu da se kale, da uče od starijih, da mi kupimo od nekog neko znanje, da od nas neko znanje koje smo možda posjedovali pokupi, znaš, i sve to, znaš, kada se na jednom mjestu drži dobra ekipa, onda se tu nešto i rodi. Danonoćno smo tamo boravili, čuvali ga, bilo je tu raznih pokušaja da nam se on preotme na razne načine, ali mislim, stvarno smo kao družina Pere Kvržice živeli i bilo super. Koji su vežbali? Pa da. Pravi muzičar priča, pravi muzičar, jer ja samo volim da pričam, a on zna sve. Redom, Boja, obojeni program. Vrisa generacije. Basta. Ateist rap. Proboje i onaj do pečet. Da, pečat. Miteser, ja mislim da su imali neke probe, garantovano. Na Mufte, Luna. S kim je onda Robert je tada svirao, ko zna s kim je svirao. Pa to je bilo to otprilike. Su No Speed Limit imali koju. Pa nema ko se nije u datom trenutku ogrebao za probu pred značajnu svirku da bi konsolidovao svoje redove za tako nešto. Otprilike. Producent je bio Koja i Bojama i programu, on je tamo non stop visio, znaš, mislim, on dolazio, ne znam, Rambo, znaš, mislim, prosto je bio neka, da kažemo, dobra struktura, dobra energija. Sećaš svirke ovde ispred? Ovde su uglavnom bile svirke za 25. maj, u 80. godinama rađene, je tako? Tako, ja se sećam sa ove poslednje, to je 89. ja mislim bilo. Mi smo ovde bili publika, otprilike Bina je bila ovde i usmerena je bila ka tamo, publika je bila na ovoj poljani i na ovom đavolu i tu smo mi, imam čak i neke slike možda, ali ne znam di su, gde smo mi, kao publika tu u prvim redovima. Postavka uglavnom je bila Obojeni, Boje, Vrisa generacije, Disciplina kiča. Strah.
Let 3. Strah, Let 3, da. A dobro, to je jedna godina, druga godina, da. Ja se ne sećam koje godine. Ne, zato što sve to nije bilo. Evo, ja se sećam te godine, ti se sećaš, recimo, Strah, Let 3, Rambo. Znači, to je bilo. Uvek je bilo ekipe, više manje su isti ljudi dolazili, ono kao neko jezgro, ono ekipe koja je boravila tu, a dolazi u ceo grad, ono, pozitiva, U našem gradu, lepo Novom Sadu, puno je mesta gde izlazi masa. Kafići, kafane, dolaze ljudi, prolaze dani. Zima dolazi, dani su sve kraći, naša ekipu 13 ćeš naći. 13-ica je grill kraj Miletice, gradske kuće iz perije. Grill 13! Grill 13, 13! Grill 13! Grill 13, 13! Naš grill radi 24 časa zbog cena, tu su studenti i radnička klasa. Mnogi ga izobeti zovu živci varao, za nas je Batu Pavlovića, on je ipak dar. Naš grill radi 24 časa, on njemu je zbog cena samo radnička klasa. Mnogi ga izobeti zovu živci varao, za Batu Pavlovića i nas on je. Grill 13! 13, 13! Grill 13! Grill 13, 13! Kuća imala jedan potpuno otvoren kod, pre svega što su se bendovi skupljali, a drugo gore, znaš, polaznici ko želi da sprema akademiju, dolazili su ljudi i van Novog Sada, mislim, ono, koji su se spremali tamo, tako da je na neki način Žuta kuća postala jedna vrsta, da kažem, ono, ajde da kažem, alternativnog mesta susreta, da ako neko dođe u Novi Sad, pa ne znam, održi nešto možda u kulturnom centru, neku tribinu ili bude neki događaj, znaš, ono prosto je bilo, ja sam bar tako stekao utisak da su ljudi dolazili do Žute kuće da jednostavno vide, a šta tu ima novo u gradu. Nije to bila sad horda jedna, ono, tu se skupljalo, ono, više ekipa. Nismo svi baš bili zajedno, nismo se svi nešto ni voleli, ali, smo se poštovali u najmanju ruku. Žutu kuću danas kad gledam, znaš, ona deluje zapravo onako nostalgično, znaš, to je prosto mehanizam iz kog je izrastao takav jedan centar, ali zaista pod specifičnom okolnostima. Mislim, te okolnosti, to društvo, prvo to uređenje društva i generalno ta konstelacija stvari iz kog je napravljena Žuta kuća, to više ne postoji, to je daleka prošlost. Nije bilo posle nijednog mesta koje je takvu ekipu mogla skupiti. Žuta kuća je fenomenalno izgledala zato što smo mi iscrtali i onako je stvarno izgledala kao da je pala s Marsa, da uopšte ne pripada tom delu grada. Šta je to? Ne, žur, jaoj! Pokaži, Radule, pokaži. Članska karta broj 3, Udruženje za kreativno angažovanje mladih Žuta kuća. Godina izdavanja 92. Radule, ja mislim da je moja sedmica. Znaš kad je to? To je kad smo našli kad ja mogu da sklonim. Tad smo ih već zaslužili. Ne znam ko je Kec, Pop ili Teča. Ne znam. Neko od njih prva dvojica. 91. godine dolazi do one ključne tačke kada 4 godine nakon isteka onog roka od 4 godine kad smo mi dobili na korišćenje kuću, treba neko da obnovi taj ugovor. Međutim, u tom trenutku se više niko od nas koji smo bili u tom bazičnom, prvom inicijalnom krugu ljudi nije nalazio u poziciji da to potpiše. Znači, i sa pečatom, potpisom i tako dalje. I tu je nastajala neka, ja znam, nisam više nikad učestvovao direktno u tim pregovorima, ali znam da je tu bio problem sa advokatima, sa potpisima, mislim, mi treba da uzmemo u obzir da je 91. godine početak rata na teritoriji ex-Jugoslavije, raspada omladinske organizacije. Posle odlaska Edija... To je 93. Pa ne znam tačno. 94. 5. je bilo kad su... Da, to je pad u onim kvalitetnim pratećim aktivnostima, tu je stao napredak svega toga. Postala je samo kafana, a manje se radilo na toj angažovanosti. Žuta kuća bar za mene bila interesantna to pri osnivanju i prvih 2 godine postojanja. Posle toga to je već preraslo u nešto malo privredni, iznajmljivanje prostora za kafane i slične stvari da bi se na kraju pretvorilo u neki ljigavi disko klub. Ali to je druga priča. Znaš, Edi je bila ta priča, a ovo ostalo je bila priča kafane. Znaš,
koje opet si dolazio po inerciji i probao si, sve je to bilo, ali ne na tom nivou kakav je ono bilo iz početka. Nisam siguran da li je nelegalno neki program još odvijen, ili to je bilo vezano za ono ko plaća račune, ko struju i tako dalje. Ali, znači, posle izvesnog vremena prestaje i program i onda kreće borba za sam objekat. Samo su otprilike došla ekipa neke građevinske firme, već kako, to se sve skinulo, izvadili su se temelji, izvadili su, da ne veruješ kako brzo. Jer bi se znala bi ekipa okolo, neko bi javio, naš kontaktu smo svi kao i ruše, žutu ili ovo. Ovako, preko noći nema ništa, poravnato, fudbalski teren, mini fudbalski teren. Došli smo, ja sećam, imaš samo rupu. Rupa, gde su bili temelji, gde je bio betonski, on je izvađen. Kada su te 95. godine instituciju alternativne subkulture, znači sub-suba svega, otprilike Žutu kuću preko noći srušili i onda preko noći izvadili temelje i teren poravnali, nasuli zemlju, stavili kao da nikada ništa nije bilo. To je bila neka infrastruktura u kojoj je uložen novac pre svega, a s druge strane ipak neka energija i stvorena nešto što se može reći kultno, da su se tamo dešavale neke dobre svirke, neke dobre izložbe, nešto što možda grad pre toga nikada nije ni video. I to de facto spada u neku vrstu istorije grada. Kao jedino pravo mesto, utočište, gde si mogao da dođeš, da uzmeš gitaru u ruke i da sviraš i da posle toga razmeniš svoje iskustvo sa drugima, sličnima i efekti svega toga su bili mnogo veći od onoga što su zli glasovi i čuvari morala u datom trenutku prezentovali javnosti i samim tim izlobirali da ovoga o čemu mi pričamo u ovom trenutku nema. Ono što me nekad cepne baš vezano za ovo, gde će klinca voditi, razumeš? Napravit ćemo neku žutu kuću. Ovde su prolazili, bilo je i dece i svega je bilo, ljudi koji su tad imali klince, tu se, kako bih rekao, oživjelo se. Klince raditi još neko vreme, pa će ga pušti, tu nema ni leve, uvaljuju na vladu sa zaborom, meto nam tu otvaraju sada! Slane jedinice zamere se sprema, piće se mi u 6 piva više nema na 6 put, ljudi će krliti, ali nas iz profita tu neće biti. Ali nas iz profita tu neće biti, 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 ali nas iz profita tu neće biti. Prostori pre svega nastaju, kumulacijom energije. A energija će se kumulisati dobrom voljom, odnosno željom da se to nešto integriše. Ta želja ljudi da se druže, da saznaju što više i da u onim oblastima kojima se bave napreduju, to je zajednička nit svih tih mesta. To je recimo što u ovom trenutku nedostaje Novom Sadu. Nedostaje mu kvalitetan prostor koji će biti na upravi, kvalitetnoj kulturnoj ustanovi kome je posao da se bavi upravo takvim stvarima, da promoviše mlade umetnike i da radi bilo šta. Svi prostori u gradu koji imaju te kapacitete su ko zna raznim ugovorima i dogovorima u rukama kafanaca koji diktiraju kulturnu politiku grada. Znači, samo ono što se njemu isplati da proda na šanku, a neko, on će tog dovesti. I tog će odraditi tehničke uslove, bilo koje druge će mu dati minimum zadovoljavajućih uslova, ne sa željom da ispromoviše nekog umetnika, nego da proda što više pića na šanku. I sve se svede, cela politika se svode na to i ti kao neko mlad ko želiš otprilike da radiš, samo se zalećeš da ti neko kaže da, dobro, ali piće je važno i ako si ti mlad, interesantan ili popularan i tvoji vršnjaci dolaze da te vide, u tom se trenutku podižu cene na šanku nenormalno, samo da bi se što više pića prodalo i ništa više uradilo. Ja lično se zalažem za to da mladi moraju u gradu dobiju neki prostor
postoje prostor u gradu i da taj prostor bude ne za jednu organizaciju, ne za jedno pozorište, nego to bude jedan otvoren prostor, kao što je nekad bila tribina, gdje će svi da se okupe. Dobro je bilo da postoji neka institucija u tom smislu gde bi mi mogli da sedimo uveče i da razgovaramo kao što smo ovde nekad sedeli, da neko nešto radi ako mu padne na pamet, da odsvira, otpeva, da izloži neke slike. Ta vrsta spontanosti mi u Novom Sadu nedostaje. Problem je što nemate mesto gde će mladi da se sastaju, da kvalitetno iskoriste svoje slobodno vreme, a samim tim da se opet rodi neka nova priča i da se to krene. Jer, nažalost, mi od 95. godine nekako se poklapa i sa rušenjem, od 95. godine i sa rušenjem Žute kuće, mi nemamo bend koji je izašao iz ovog grada na velika vrata u našoj zemlji. Ne postoji uopšte centar za mlade, ne postoji, znači, ne postoji dom mladih ili omladine ili tako nešto, znači, apsolutno atrofirana struktura. Mladi su potpuno predati, znači, komercijalizaciji. Mene uopšte ne čudi to što, znači, će da završe u nekom gardu ili će da završe, znači, negde u nekom dupetu, razumeš, jednostavno, za tu vrstu izbora, da se 5, 10, 20 ljudi okupi i da se izbori za neku svoju ideju, sada u ovakvim okolnostima mislim da treba izuzetna snaga. A za tu snagu onda treba da imaju tako razvijenu svest da se odriču mnogih stvari u svom životu, a što zapravo kad neko ko ima 16, 17, 18 godina nije spreman za odricanje. On želi sve, znaš, njegov život je, znaš, tada on hoće sve da proba. Nema on tu vrstu, da kažem, fokusirane energije i kaže, ok, odričem se svega ostalog, idem to da uradim. Mislim, tu vrstu, znači, mora da bude pomognut gradom, mora da bude pomognut nekom infrastrukturom oko njih. Ja već godinama gradske vlasti molim i tražim prostor i ne samo ja, puno nas ima koji to radimo, ali jednostavno ne znam zašto, da li to mnogo košta, po mojoj proceni ne bi trebalo puno da košta, postoje napušteni magazini koji bi lako mogli da se opreme za alternativna događanja, ali neko, eto, do sad nijedna vlast nije ušla u taj korak, nije napravila taj korak da bi moglo da se nešto tako ostvari. Znam da se 93. godine on snimao poslovni prostor i da je kulturni centar izgubio Sonju. Sonja koji je bio kultni prostor, mislim, definitivno za grad. I u kom su se dešavale mnoge, da kažemo, bitne, krucijalne tačke. Koja je, ne znam ni ja pod kojim uslovima, završila kao striptiz bar. Od kulturne ustanove pod gradskom upravom do striptiz bara dugačak je put i voleo bih da se ti štetni ugovori za grad i državu jednom pokažu, pa da se pokaže na koji način se to otuđilo od svoje namene i postalo to što jeste. Mi danas tamo imamo te sisi, dupe i gluposti, razumiješ, mislim, Kiss klub, mislim, to je samo ubistvo za ovaj grad, mislim, to je možda onako i pravi odraz zapravo koliko grad brine o kulturi i onako generalno. Prostori su na razne načine uzurpirani od raznih ljudi, to je s jedne strane, s druge strane naravno političari i uopšte kulturna politika, njih naravno uopšte ne interesuju mladi ljudi, eventualno ih možda interesuju ovi iznad 18 godina, ali samo pred izbore. Nerazumevanje nadležnih za potrebe mladih, jer mladi su dobri samo u predizbornim aktivnostima da im se obeća svašta i da se pozovu da bude što veća izlaznost, a onda kada dođe trenutak da se sva sprovedena, da se obećanja sprovedu u delo, onda im se, znate, ipak ta privatizacija firme, pa radnici, pa sindikati, pa socijalni dijalog sa ovim ostalima i mladi su uvek i bit će uvek na margini. Da li će to se promeni u neko dogledno vreme, vidjet ćemo. Ja ću i dalje da se borim i pretpostavljam i vi ćete da se borite i svi mladi će tražiti i pritiskati za taj prostor, ali je osnovna stvar da kod takvog jednog prostora ne sme se desiti da neko dobije prostor i da se zatvori u taj prostor kao u bunker i da kaže to je moje, ne dam nikom. Ako grad odluči da da neki prostor, to mora bude prostor koji će biti apsolutno otvoren, gde će mladi ljudi da rade, gde mladi ljudi da odlučuju o tome šta će se raditi, a ne da nema činovnike u tom smislu. I jedino tako onda to može da se reši. Samo postojanje takvih nekih centara sličnih Žutoj kući bi
gotovo sigurno menjali u svesti ljudima, ono kao, čak i onako neku volju za životom. Bez svih tih, da kažemo, ono centara, onda ovo postaje sve depresivnija zona. Svako vreme ostaje u sećanju vršnjaka svojih, kao vreme ludosti, strahova ili radosti, ali ono što mu daje sjaj, to je neko drugo vreme. Neprohodnim stazama išlo se u novo sutra, u ono magično što nikad nije konačno. U nama tinja isti žar i ista pesma je u nama. Moj svet, čarobani let, sigurnost mi daje kanovom me vodi. Da moj svet, čarobani let, sigurnost mi daje, ja verujem u to. Svako vreme ostaje u sećanju vršnjaka svojih, kao vreme ludosti, strahova ili radosti, ali ono što mu daje sjaj, to je neko drugo vreme. Moj svet, čarobani let, sigurnost mi daje, kanovom me vodi. Da moj svet, čarobani let, sigurnost mi daje, ja verujem u to. Pa one se pokušavaju da, recimo, u nemogućnosti da sada kvalitetno iskoriste svoje slobodno vreme, žele da naprave neku retrospektivu nekad i sada i samim tim da pokažu da postoje, da su postojali načini i mogućnosti, i to je ona varijanta kad su se radili i sada ovo što su druge inicijative mladih radile, da su na Poljani i na naselju radile koncerte mladih bendova, da su ovi pokušali ovo i da kažu ljudi, nama je to potrebno i mi nismo neki padavičari sa ulice, nego mi zaista želimo samo da se kvalitetno upotrebimo i želimo da radimo nešto dobro za nas i za naše vršnjake. Lepo sam vas nahvalio. Moj svet, čarobani